Na književnoj večeri u Art bioskopu Aleksandar Ljivka večeras je predstavljen roman Gorana Gocića Taj, nagrađen nagradom Miloš Crnjanski i Ninovom nagradom za najbolji roman objavljen u 2013. godini. Roman prvenac Gorana Gocića čitaoci uglavnom doživljavaju kao ljubavnu priču, a o žanrovskoj podeli umetnosti Gocić kaže: pa ja ne volim te usko definisane žanrovske stvari, generalno ni u umetnosti, i to je industrijska ta umetnost koja to gura. Nisam nikad volao te usko definisane žanrovske filmove takođe. Više sam volao oni koji izlaze iz granice žanra, koji pokušaju to da probiju, koji su multižanrovski. I tako, to je zbilje namerno rađeno. Ja sam hteo da ova knjiga bude neodrediva žanrovski. Da prosto nemate zašto da se uhvatite. Ona jeste sve to, ali nije ništa pojedinačno od toga. To što ste nabrojali, imao sam i mnogo luđe primjerbe. Jedna žena se radi i rekla da to je ratni roman. Vrlo zanimljivo čitanje. Ovo, to zbilja nisam nameravao, ali volio bi da čujem argumente. Ona nije to labrila, ali vrlo zanimljivo gledište. Ali on jeste i ljubavni roman i Bildungsroman, takozvani taj roman o razvoju karaktera koji je bio modern poprilično davno. I putopisni roman i postkolonijalni roman, to sve to, i kogod kaže od novinara ili kritičara, to ja kažem da, jeste to sve. Ali nije ništa toga, kažem, nije ništa samo od toga pojedinačno. I tako, mislim, to ću i nastaviti, to je sledeći roman će biti takođe tako prilično teško odrediv. On se dešava u miljeu emigranata u Britaniji i tako ima elementa trilera, elementa kako bih rekao, porodične povesti, ima elementa takođe tih esejističkih nekih istupanja i tako dalje, tako dalje. Tako da, eto, dole žanr. O nagradama Gocić kaže da nisu bile očekivane. Prosto zvoni telefon i javno da ste dobili. I ja sam mislio da ću se onesvestiti, ali za Ninovu nagradu drugčije. To je prosto, vas pripremaju mesecima za to. Imate taj najširi izbor, pa onda drhtite da ćete proći sledeći krug, pa i tako ti krugovi pakla se ređe za drugim. I onda kad smo došli do tih pet, onda već svi smo se nadali. Ja nisam bio favorit, najviše su tipovali na Miletu Kodanovića i onda sam ja bio nekako relativno i opušten od toga. A onda su javili to. Tako da nije nova nagrada, malo je lakše. Kad nam javili jedan put da ste dobili nešto, onda je to teško probaviti. I sad sam imao dosta vremena da se naviknem na to kako sam klasik srpske literature. Dosta neobična pozicija. Vidim da ljudi nekako reaguju dvosmerno. Znači, tu se svrstaju u takozvanom srpsku intelektualnu elitu, šta god to bilo. I prosto sad imao sam neki slučaj, pa ne možeš ti sad da se zezaš na Facebooku ako si srpska, ako si intelektualna elita, ne možeš ovo, ne možeš ono, kako vi to sebi dozvoljavate. Tako da je vrsta dosta neobična pozicija, prosto da se ljudi guraju u neki taj neobičan okvir. Goran Gocić je magistrirao medije i komunikacije i, kako kaže, sam je sebe ograničavao u pisanju. Naginjao je to i konciznoj britanskoj školi novinarstva. I onda prosto je, očigledno, se čovjek menja. Kaže Hanif Kureši, čovjek svaki 10 godina je potpuno drugi čovjek. Čak i fizički, sve ćelije mu se promene. A i mentalno promeni se, postane, počne se čuditi osobi tamo pre 10 godina. Tako se je imao neki čudan prelom, nemam da ga objasnim sasvim opet racionalno, nemam da ga racionalizujem, možda ću moći za 10 ili 20 godina, ali sad mi nije jasno, baš sad se desilo sasvim. Ali nešto se desilo i ja sam taj svoj presan doživljaj koji sam imao na Tajlandu i svoj doživi sveta koji očigledno je sad drugčiji. Dakle, promenio sam to i krenuo sam da otvaram svoju emotivnu stranu koju sam krio da pre toga. Dakle, čovjek da bi mogao da kristališe se u toj racionalnoj formi,
onda potiskuje emocije i krije tu svoju jednu hemisferu mozga celu, jel, koja je zadužena za, za maštu, za iracionalnost, za prosto te ponore ida, jel? I, ovi, i to se ispostavilo sada mnogo plodotvornije na neki način nego ovo do sad. Sad mi se čini da sam nepravedno zapostavio tu, tu stranu i da sam možda trebao da igram na drugu kartu. Ali opet postoji to zadovoljstvo oko, oko neke kompletnosti. Dakle, čovjek kada, kada ode na obe te strane, iako, iako je plodotvoran taj odlazak u oba slučaja, onda osjeća tu kompletnost. I ja sad osjećam to. Sad osjećam da, da, da konačno je otvoren neki, neki podrum koji nije mnogo provetravan. I, da, i, i to mi donosi sad ogromno zadovoljstvo. Sad mi se čini da mogu, da prosto mogu sve. A iz tog, iz tog, iz te vere u sebe da zapravo možete sve, ovi, onda se čudi i dešavaju. Kaže Picasso, kaže, ko, ko, ko misli da može, on i može na kraju. I to je neobično isto, to, to, i na to iskustvo se navikalo. I onda sam mislio da, da, eto, sad desilo se neko čudo, neko proviđenje mi je diktiralo sad ovaj tekst. To možda nisam ja, nego je to sad neko, neki mistični događaj i neću moći to da ponovim. Ali sad mi se dešava da, da ovi, da radim na novom romanu i to mi se isto dopada. Izgleda da će biti nešto i od toga. Po odlasku na Tajland i nastanku romana, Gocić kaže... Sad čovjek može da, kao general posle bitke, da pametuje i da kaže da, ja sam ovaj, išao sad u tamo i tamo sam tražio to, takav to doživljaj, pa onda da bi tome napisao roman i da bi dobio posle Ninovu nagradu i prodao 9000 knjiga. Ali ne, taj hod je bio vrlo nasumičan, kao nekog slepca ili kao nekog čovjeka u mraku. I, ovi, i bez predumišljaja, dakle ovi, opet taj zen princip, mada ja nisam to po nipokakvom principu radio, opet po nekom, rekao bih, toj intuiciji koju treba da dopustimo da nas vodi. Ako postoji bilo kakva lekcija od ovog pisanja ovog romana, to je otvaranje puta prema intuiciji, otvaranje puta prema spontanosti ili otvaranje te brane koje sam ja tako uporno držao zatvoreno, te brane prema našem tom emotivnom i nesvesnom. I sada, posle tog iskustva, sad sam počeo da se bestidno ispovedim na sve strane, kao na primer večeras. I to mi uopšte sad nije ni teško, nekako sam skoro počeo sam da je uživam u tome. Dosta je perverzan taj poriv, ali sad to radim i u novinskim tekstovima, sad pišem tekstove koji su vrlo intimni, pišem odnosu u svom ocu, koji nisam hteo ni pred prijateljima to da priznam, onda sad to pišem po novinama. I tako jedno počela ta jedna lavina krajnje neumrenog i bestidnog ispovedanja. I to vam svima preporučujem. To zbilje je lekovit proces. Jedan od tri lika u romanu ta je Tajlanđanka za koju se autor odlučio da ostane bez imena. Ja sam možda mogao nju da otkrijem više, da joj dam ime, da je bolje lociram u taj milje, da govorim više o toj junakinji. Ali prosto mi je izgledalo to izveštačeno. Prosto nisam dovoljno znao, kad se vraćamo na tu... Jeste. Prosto mi se činilo da ako se upustim dalje, da će to izgledati jako izveštačeno i neubedljivo. I onda mi je bilo draže da nju ostavim malo kao, malo zamagljeno, da nije sasvim fokus na njoj, nego kao ne fotografije što ne uspije sasvim, nego da je bude izoštreno pa da ta fotografija ispadne banalna.